U ovoj vašoj prebogatoj karijeri i tokom ovih vaših putovanja sigurno vam se događalo lepih i ružnih događaja. Da li možete da izdvojite, da krenemo prvo neke lepše događaje, pa onda nešto ružno što vam se desilo tokom svega ovoga? Pa, lepe uspomene imam iz tog Meksika, tamo stvarno smo dočekani na jedan način koji je bio na nivou, bili smo smešteni u jednom divnom hotelu i uopšte ta zemlja je za mene jedno veliko otkrovenje. Ja sam to vreme kad sam već bio tamo preko bara iskoristio pa otišao i do Amerike, do jednog prijatelja mog i to mi je onako vrlo drago. Neprijatne uspomene, nije prijatno pričati, ali ne znam, u zadnje vreme gde smo to išli, pa ta maltretiranja na granicama, to čekanje, te vize, to je onako malo, pa onda pregledanje u autobusu, carinici, to je malo onako... Degradirajuće. Da, znam kad smo, sećam se kad smo išli u Pulu, što je onako bilo, to pre par godina smo išli tamo, pa smo to koliko zemalja morali da prođemo, odnosno iz okola smo išli i ti granični prelazi tome. Mali, a uglavnom su ta putovanja lepa, uglavnom se tu desi mnogo, pogotovo u autobusu, kad si toliko vremena, onda se tu... Bitno je lepe stvari i lepe događaje zadržati u memoriji, a one ružne treba tako obrisati i ne misliti na njih. Tako. Gospodine Vlado, imam jedno pitanje koje možda i neugodno, ali sigurno zanima i naše gledalce, a i mene lično zanima. Šta znači gubitak velikana Srpskog narodnog pozorišta Tike Pleskovića za Srpsko narodno pozorište i za vas kao njegovog kolegu? Pa, drago mi je što ste me to pitali, mislim, pomenuli ime gospodina Pleskovića, Šalajića, naravno, i pa velik je to gubitak. Ja sam imao tu sreću da igram pored njih. Za Šalajića sam vezan i na jedan način poseban. On me te prve korake, uputio na te prve korake kad sam odlazio na akademiju. Radio sam monolog Neznamova, a to je Šalajić svoje vremena igrao u Srpskom narodnom pozorištu. Pa me je on tamo malo, pošto je na kamenjaru, imao kuću, sasluša, pa me je uputio te prve dane. Naravno je Pleskovnić, Tihomir i Šalajić su veliki gubici za mene. To osjećamo i mi svi i nedostaju nam veoma. Evo imamo još jedno uključenje. Dobroveče. Dobroveče. Odakle se javljate? Sadica, otprilike tamo, s ove strane Futoške ulice, gdje te prebavete niko. Dobro, izvolite. Pa bio je taj nemili događaj, ali ja mislim da to nije naš problem, to sam ja video slučajno tek kad je plakat tamo u ovoj vitrini, taj program gde smo igrali, gde oni ističu taj program, pisalo je Narodno pozorište, da li su oni to sklonili, ne znam, to je njihov problem, ne bih ja o tome, to... Mi smo odigrali predstavu je dobro bila primljena, da li smo igrali pod srpski narod, naravno da mi je krivo, žao me što, ali mislim da nije naš problem nego njihov. E toliko tamo. Ja se nadam da je naš gledalac zadovoljan vašim odgovorom. Ova emisija je, svrha ove emisije je da predstavi našeg uvaženog gosta kao glumca i pozorišnog stvaralca, bez namere da se meša u bilo kakve segmente vezane za politiku, ko je šta i kako napisao, to je njegova stvar. Ali svašta se dešava, pa između ostalog i ovo. Vama u svakom slučaju hvala na javljanju i hvala vam što nas gledate. Još imamo vremena za uključenje, ukoliko želite, 041 141 090. Gospodine Vlado, da li možete, pošto smo već evo pri kraju emisije, nešto da poručite onima koji žele da se bave vašim zanimanjem, odnosno da se bave glumom, i onima koji žele da se školuju za
to vaše zanimanje. Kakav je to put? Kako izgleda ta glumačka akademija? Šta se tamo sve uči? Odnosno akademija za film, filmsku umjetnost, pozorišnju ili kako se viš zove? Da, pa prije svega da kažem da ovaj posao, posao glumca, biti glumac ne znači slavu, mnogo novca, lepe žene mnogo toga nema. To je jedan vrlo težak posao, naporan i mislim da ta želja u mladom čovjeku ako želi da se bavi tim poslom mora da sazri baš onako da je definitivno rešen da se time bavi. I da u svakom slučaju proba. Da ode na prijemni i proba. Oprostite, hvala vam, nastavit ćemo dalje. Imamo još jedno uključenje. Dobroveče. Samo da vam kažem. Izvolite. Jako je važno po čijim imenom igramo. Znate, jer ne može Vlada Kajčanski ili Kajčanski da bude Atila ili Pera Petrović. On je Vlada Kajčanski. Srpsko narodno pozorište je. Da. On je Vlada Kačanski, vi ste tu potpuno u pravu, ali vidjeli ste da je on tu bio i još bezbroj likova u svojim predstavama. Glumački posao je posao transformisanja, transformacije osobe i lika, a opet se vraćamo na politiku što nam nije cilj i nije želja. Da kažem u vezi ovih mladih ljudi da u svakom slučaju, ako imaju tu želju i odluče čvrstu želju, da se bave glumom, da probaju. Ako ne odu na prijemni, ako ne odu na akademiju, zamerat će sebi ceo život. Ovako ne budu primljeni, bar će imati satisfakciju da su bili, pokušali. Na mojoj klasi je bio kolega jedan koji je 4 puta probao. 4 puta čovjek je bio uporan, 4. put mu je uspelo, on se danas bavi time i uopšte nije dovodio pitanje da li će se baviti tim poslom. To je ta želja o kojoj ja govorim, ona je bila veća od tog neuspeha. I on nije posrnuo posle prvog nepoloženog prijemnog, nego je nastavio i dalje se bavio time i pripremao i na kraju uspeo. Mislim da mlad, dobar, talentovan glumac će uspeti u svakom slučaju da se mora videti, mora se to videti na sceni, odnosno i na prijemnom. Naravno, to zavisi i od profesora. Imaš profesora i ovakvih i onakvih. Postoje profesori koji mogu da unište mladog čovjeka. U svakom slučaju... Onda to postaje problem, onda se celog života baviš time, a i onda si duboko nesrećan. Ako u tom poslu nema odjeka, nemaš satisfakciju. Ne znam, dok si mlađi, onda te nagrade zanimaju, onda samo čekaš jedva, jao, kaću. Ja se sjećam da smo i sa Kirijanjom famoznim bili na Sterinom pozorju. A isto to Sterino pozorje je, na tom Sterinom pozorju je gostovalo i Narodno pozorište. Tamo je Peca Edus, isto Kirijanja. Igrali su i oni Kirijanju i mi. I to je Peca Edus onda dobio nagradu u Sterinu za Kirijanju. Ja sam tu noć toliko, sećam, sedeli smo do posle ponoće čekajući da komisija, nego članovi žirija Sterinog pozorja, saopšte te nagrade, kad se ja saznao da to sam tako teško primio, ali nekako u sebi posle sutradan me je to već prošlo, da bi eto dobio satisfakciju za svetu, kuma svetu, mrešenju šarana, posle godinu ili dve dana. Tako da se to ipak desilo, tako da sam... Naravno da mi je draga, to je ta nagrada draga, ali ja sam nju dobio jednom, a postoje kolege koji su je dobili 2 puta. Tako da imam vremena. Pa postoji veličina, oni koji su zaslužili, dobili su, postoji puno glumaca koji su dobili više Oscara u svetu filma. Da, a neko nikad za celu život. Ja ne znam. Da li je to stvar sreće, sudbine, ili je stvar znanja, ili je stvar procene žirija, to je sada već diskutabilno. U svakom slučaju svaka nagrada odgovara, jer nagrada je sama po sebi priznanje za uložen rad i trud. Ja mislim da je tada u žiriju bila i Mira Banjac, i prvi put to je mandat žirije jedno 2-3 godine. Pa mi je onako, nju sam gledao onako prvi put za Kirijanju, kad nisam da kažem. A drugi put na tom Sterinom pozorju mi je rekla, i odmah sam shvatio da sam tu u igri, da je jedna od nagrada, rekla mi je tim znakom da se nešto dešava, i znao sam da sam dobio nagradu.
Poštovani gledalci, vreme neumitno leti. Mi smo u situaciji, pošto nas programska šema tera zbog narednih emisija, da privodimo ovu emisiju u kraju. Naš gost bio je uvaženi Vlada Kačanski ili Kačanski, gospodin Vlada, kako izrazio želju da ga oslovljavam, prvak drame Srpskog narodnog pozorišta. Mi mu se zahvaljujemo. Ovu emisiju moći ćete sutra da vidite u repriznom izdanju u 16:30 i u četvrtak 21.4. u 14:00 na talasima Radio Duge. Posle ovoga, posle ove naše emisije, moći ćete da ostanete uz Dugu i da pratite Mičkovu emisiju, za sada bez dobrog naziva, koja paralelno ide i na radiju i na televiziji Duga. Mičko u ovoj emisiji ispunjava vaše želje. Dobrodošli i ostanite uz talase radio i televizije Duge. Gospodine Vlado, vama se iskreno zahvaljujem na vašem vremenu i prostoru koji ste odvojili za nas, sa željom da nam još koji put gostujete, jer sa vama nismo završili razgovor, imamo još mnogo toga da pričamo. Hvala. Imamo li vaše obećanje da ćete biti ponovo gost? Pa da, posle nekog vremena, sad malo da se publika odmori od mene. Bili smo danas koliko sat? Jače, sat i koliko zajedno? Milona se, da. A brzo je prošlo, tačno, tačno, pravo ste. Hvala vam najveća, gospodine Vlado. Hvala i vama. I do skoro viđenja. Hvala i vama. I vama, dragi gledalci, želimo sve najbolje. Ostanite uz talase radija i televizije Duge. Prijatno i živjeli.